Rangiraj ove smešne tetovaže bez da znaš šta sledi. Takozvani Sauron hula hoop. Pa pazi, ovo je baš gotivno, iskreno. Ja bi ovo istetovirao. Ajde, od 1 do 5. Ne znam kakve su sledeće. Nije loše zapravo, stavit ću ga na broj 2. Dobro, broj 2. Idemo na ovo, iako mislim da ti to ne bi mogao da tetoviraš. Nikad ne reci nikad. Odlična tetovaža. Da, ali ja, hvala Bogu, ne mogu ovo. Ajde, stavit ćemo ovo na 5. mjesto. Vjerojatno imaš Na dosta. 5. Ma imaš dosta bolji. A dobro, ali jako zanimljiva. Ovo kad uđeš u neki avion, seti se ovoga. Aj jao, majko. Kako bi se uplašio? Druže, može ovo na 6. Zamisli da spavaš u avionu i probudiš se i... A vidiš što mu je lik uradio obrve ovdje i brko svaka čast za to. Dobro, gledaj malo iz te strane, ajde malo Da, baš na je. ideju i malo na kreativnost. Zabavno, ajde stavit ćemo ga na 4. mjesto. Ova je jako interesantna. Ovo je baš dobro. Da, ovo je zapravo gotivno, sviđa mi se. Da, ovo ću staviti na 1. mjesto. Može, na prvo, i mislim da ti je savršena lista, jer sam ti ostavio još jednu na potiljku, ali je jako interesantna, vidjet ćeš. Genijalno. Znači, baš zaslužuje taman 3. mjesto. Svaka čast za ideju.